glavnove. Prvi test je odozgo pravo dole. Ovo je prično dobro. Međutim, drugi test je odavde bočno tamo. U toj poziciji zatvori oči i trovi gore dole. Znači, narušavamo ravnotežu tela, da bi napravili da se umiri u daži se ih odrikati, da bi tako ravnotežu napravili se. Ovo je bolje, ostaje. I ako i ovo u redu,